Dobar tek. Šta jedeš? Grah i luk. Koliko ti trebalo za pripremu tog jela? To je odmah, instant. Čekaj. Mene boli kurac. Kakav je okus, bitno je ono šta ja jedem. Bitna je kvaliteta hrane, okus, to nije bitno. Zato su ti tak puna usta. Zašto onda ljudi I ne možeš progutat. imaju okus osjeta? Hrane. Daj za niže biće. Jesi čuo da kažu za neku ekipu da smrde po govnima? Jel misliš da furaju istu filozofiju koji ti? Moguće. Zašto onda čovjek ima okus, osjet okusa ako to nas? Okus nije bitan i to bi se u grahu i luku. A čekaj, da bi to valjalo, to je trebalo staviti octa i ulja. Da. Zašto nisi stavio? Tak, bog mi kurac. Hoćeš reći da nije bitno šta jedeš? Nije bitno okus. Okus nije bitan. Nego? Bitna je hrana koja jedem. A šta jedeš? Bilančine proteine? Da. Samo to dvoje? A malo masti ne bi? Ne, masti su okej meni. A gdje ti možeš dobiti uopće mast? Pred čega? Kikirikija, na primjer. Možeš? Jel jedeš to? Da. Šta još jedeš? Aha, ček da stavim kikiriki u gaće, evo Jedem te. prirodnu hranu. A zaki nam nisi dao luk? A? Zaki nam luk nisi dao? Zaki si ga stavili u gaće, je? Ne, luk je namijenjen za grah, tamo. Kako misliš da grah, a mi bi se ubili u ćevapima? Jel ti uopće znaš šta je dobar ćevap? Ha? To je hrana za niža bića. Da vidimo šta jedu viša bića, Veš ti klope, će na riban luk u grah koji izvađen prije minutu iz konzerve. Instant.